Dobar dan svima. Hajde da odigramo jednu partiju na 10 minuta. Neki problemi sa konekcijom izgleda. Evo ga. Bele figure. Protiv princeze Ane igram. Ne znam da li je iz dinastije Karađorđevića. Ne bih rekao. Koja je to zemlja? Kanada. Ne znam ja ovaj sistem dobro. Ne znam mnoge sisteme dobro, ali ću pokušati jednostavno da odigram najprincipijelnije. Lakše je belim figurama, jer belim figurama ako nešto i ne znate, jedan tempo izgubite i uđete u nešto što i protivnik ne zna. Ne znam šta se dešava, nadam se da nisam izgubio konekciju. Sam se to ovdje gleda. Kaže excellent connection, dobro je. Može ovako. Ništa, igram sad ovdje, sad LB4 je po meni gubljenje vremena i sad mogu verovatno i ovo. Nekako mi je ovo LC5 možda malo sumnjikavo, nekako mi je bilo logičnije da se sačeka možda lovac B4 ili čak i lovac E7, ali ne znam, stvarno ne znam, možda se igra lovac C5. Ovdje sad stvaram bar neku iritantnu ovu masku ovdje, da ne može da pomeri ovog skakača jer visi dama. A ako tera me sad ovdje, vratit ću se ovdje negdje i jednostavno onda slabi neku poziciju svoje rokade. Ono što je još tu naravno zanimljivo, C6. Da C6 je ideja da mi ne da ni skakač D5, ni skakač B5. I šta je sad mogu tu? Možda je ideja čak i B5 da igra ovdje. To ne znam. Ovdje ću. Ovo sad samo posjećaju, čisto. Sklanjam ovo da bih eventualno tu igrao topa. Na B5 ću bežati. Dama tu. To je smisleno. Hajde recimo ovdje. Moram sad da pazim, ovo nisam pametno uradio, zato što, da, ovo sad, vratit ću se ovdje. Dobra stvar je na ovo da dama čuva lovca, ne moram da ga pomeram, jer mi se ne sviđa da u jednom momentu dozvolim ovo, tako da neka ću igrati h3. Razmišljao sam o ovom skakač b6, pa recimo ja se pomerim, pa lovac g4. Ali ovako, na skakač b6 mogu samo ovdje da uzmem, da ignorišem ovo, jer ako uzme, da, ovo može naravno, ja ću samo nazad, sad može i a5, onda to verovatno moram a4. I sad ovaj skakač, znači sad ono kad razmatramo, ako dođem tu,
Možda i tu mogu da se vratim ovako nešto. Ako dođem tu, onda mogu tu pa tu. E, to ja nikad nisam znao. Znači, ovo sad u principu ne možete vi do kraja izračunati, nema šanse. Ideja je gdje pripada ovaj. Ajde recimo da kažemo da pripada ovdje više. Znači da tu negdje ću ga vratiti u igru. Interesantno je da pomeranje topa tu daje neku mogućnost. Čak možda, ako igra recimo topa tu, možda čak lovac jede, skakač jede, dama c4. Mada nezgodno da dama brani ovo. To mi se u prvi mah učinilo. Da recimo sa dama c4 bih imao neki dvojni udar ako bi se pomerio. Tako da možda na ovo neko pomeranje dama c4 čak i preciznije. Ali opet skakač b6, ne, ne brani skakač b6, ne brani ovo, za skakač h5, to je interesantno, sa idejom ovdje. Da, ovdje je problem što uzme damom. Ne znam da li ovdje nešto mogu pametno da uradim, da smislim. Jer prosto, ja kad bi se sad sklonio ovdje, ovo nišanim, ali je problem u tome što može da uzme damom. Ništa, igram ja lovac g3. Ideja je da ako uzme sad skoči, vjerojatno ću uzeti. A ako uzme ovo, moram ovako uzeti zbog ove maske. Nema šta, ovo je jedini potez. Tu nema šta da se misli onda. E sad tu treba razmisliti možda o nekom skakač h4 čudu sa idejom skakač f5, znači tu pa tu. Ne znam koliko je to dobro, ali sad šta praktično hoće taj skakač, ja ne znam. Ja mogu da igram i tu pa da dva put napadnem, ovaj probam ovako. Ovo je već branjeno damom. Sad kao duplo branim, ali u suštini hoću da igram tu. Ovako. Znači, moj glavni cilj praktično da uzmem ovo. Tako da... I ovo lovac B6, onako. Ništa spektakularno. Da sad, ovdje kao postoji ovo čudo. Ali sad je pitanje da li nekako može to da pojača, recimo ako ja uzmem ovo, dama uzme, ja uzmem, ovo pada, to je jasno. Ovaj skakač je svakako branjen. Sad je jedino pitanje... Kako ja sad efikasno da pomerim ovdje damu? Uf.
problem u tome što dama d2 na neki ovaj to, nemam recimo dama g5 ili nešto, mogu bi dama c1. Ajde, igram brzo, nema veze, imam bolje vreme. Znači igrat ću, ako top dođe ovdje na liniju, verovatno dama c1, uzet ću ovo, to moram. Sad možda mogu da se vratim i na e2, sad me to... Mogu je uzeti ovako. Da, ne znam zašto ovako loše igram, ali delovalo je da je moguće. Ovo ću, moram uzeti, to nema šta. I ovo ću uzeti. Igram e5 principijelno. Na skakač d5 možda mogu da uzem, možda i ne moram. Na skakač d5 mogu igrati i dama e4. S ovako nekim idejicama. Skakač d7 mi deluje prilično loše, e6 ide. A možda i ne moram odmah e6. Ali ovdje hajde da nastavim ovo što sam mislio, dama tu sa ovom možda nekom idejom. Na f5 definitivno mogu da uzmem ovako i čak ne sme skakačem da se uzme, što uopšte nije loše. A mogu i samo da sklonim. Tu, ovako ću. E sad na G6, T6 odmah. Šta je ovo? Aha. Ovdje ću isto. I ovako. Ako izađe, uzmem na G7. Ili mogu da uzmem i skakač. Šta me briga. Interesantno, znači interesantno rješenje, znači na ovo uzimanje tu ide kralj e7 i onda ne mogu da uzmem. Ali zato mogu da uzmem ovako. I sada izađem ovako. Sad F4. Poenta je da ako se pomeri negde po liniji, onda mogu da uzem na G7. Verovatno. Nisam siguran koliko je to dobro, ali ne deluje mi da je nešto preterano loše. Interesantna ideja. Hajde ovako. Malo je vremena, to je poenta. Ne igram je najpreciznije, ali bar stvaram neki pritisak. Na ovaj šah imam top h3. E sad, šah.
Ako se kralj tu vrati, vjerojatno moram lovac H7. Malo je vremena, ovo bi trebalo da dobijem. I ovako ću probati. I ovako recimo. Malo je vremena, to je poenta. Biće remi. A neće, nije stigla. Ništa. Mogu eventualno da pogledam da li sam nešto mogao bolje. Sigurno da jesam. Ovu završnicu sam na kraju loše odigrao. Hajde da vidimo. Ovo je sve malo crni bolje, ali prosto igra se. Ovo je bila greška. Ok. E, ovdje sam sad stvarno osjećao da sam bolji. Uf. Odmah F4. I sad poenta je na dama F6, top E1, vrlo lepo. Sve vredelo je uraditi analizu samo zbog ovoga. I onda ovo što sam ja igrao. Ovdje sad već jednako. A ovo je sad dobijena završnica, ali ja nisam imao strpljenja, trebalo je samo da vratim lovca. Ali ovdje prosto nema vremena. Ništa, toliko za ovaj video snimak.